proteklog vikenda na Adi Ciganli održana je Hope Relay trk. Reč je o novoj aplikaciji Samsunga koju možete skinuti i za svaka tri pređene kilometra donira se dečijem selu 100 dinara. Pogledajte koliko nas ima, pomnožite to sa 3 kilometra i sa 100 dinara i uračunajte da Hope Relay trka traje 2,5 meseca i shvatit ćete koliko će novca biti donirano dečijem selu. Zato uzmite svoje telefone u ruke i krenite u jednu humanitarnu šetnju. No, o ovoj šetnji pričaju i predstavnici Samsunga, sa nama je danas Ana Bajević, ali i Ivonija Fali, Igor Brakus i Zoran Kesić. Nalazimo se na Adi. Tu smo došli da lansiramo zvanično Samsung Hope Relay aplikaciju. To je zapravo aplikacija gde sa svakim downloadom aplikacije Samsung donira 100 dinara dečijem selu. Vaše je samo da skinete aplikaciju sa Play Store-a ili sa Samsung Apps-a, pretrčite ili hodate 3 km, znači nije obavezno, moram da naglasim da se trči 3 km i Samsung donira 100 dinara dečijem selu. Aplikacija akumulira vašu kilometražu i samim tim možete da pretržite i 100 metara, možete i kilometar, ali na svaka 3 kilometara Samsung donira 100 dinara. Danas ovde sa nama je dosta olimpijaca, to je Slobodan Soro, zatim Dejan Udovičić, zatim plivač Ivan Lenđer, kao i dosta poznatih ličnosti, Deki Pantelić, Zoran Kesić, Dejan Cukić, tako da dosta poznatih ličnosti je prepoznala ovu Samsungovu humanitarnu akciju i prihvatilo je učešće da pomogne dečijim selima u Srbiji. Samsung Hope Relay karavan posjetit će i ostale gradove. U Nišu će biti u ponedeljak, takođe posjetit će u sledeću sredu i četvrtak Kragujevac i Novi Sad. Pored humanitarnog karaktera ove akcije, takođe akcija želi i da pošalje poruku da smo svi u stvari deo olimpijskih igara, da svi možemo da budemo deo olimpijskih igara i da nije potrebno da budemo na olimpijadi kako bi imali olimpijski duh. Trčim ovu Hope Relay trku u humanitarne svrhe. Vrlo je dobra aplikacija na Samsungovim telefonima. Dakle, u godini olimpizma, brže, više, jače, da se vratimo sebi, da se vratimo zdravlju i samim tim i da činimo nešto za drugoga je zaista fantastična mogućnost. Najnoviji model Samsung S3. To je nešto najbolje što je svet ikada video. Taj telefon je nešto neverovatno. Nikola Tesla da je živ koristio bi taj telefon. Uvijek je bila ideja, prosto kada se baviš javnim poslom, da nekako daješ dobar primer i da budiš i savest javnosti na najrazličitije teme. I ja sam taj lični osjećaj nekako uvek sledila i jako mi je drago što smo, evo, u ovo Beogradsko predvečer je ovde i zato što možemo da pomognemo. Imala sam priliku da se sretim sa decom bez roditeljskog staranja i to je za mene bilo neverovatno, možda jedno od najemotivnijih iskustava i onda je potpuno logično da sam ja zajedni sa brakom, s obzirom da ćemo biti nerazdvojni ovog leta i u nekim drugim promocijama, da smo danas ovde i da želimo upravo toj deci da pomognemo. Treba da skinemo jednu aplikaciju Samsungovu koja ima ove pametne telefone ili manje pametne, ali da mogu to da urade i onda jednostavno hodate, trčite ne većom brzinom od 40 km na sat, koliko sam razumeo, ja naravno ne mogu ni 10 km na sat, a kamoli 40, ja ću probati da istrčim koliko koje je neophodno da bi uspeo da uzmem Samsungu 100 dinara koji će ići u ovo sjajno SOS selo kod Kraljeva gde su deca bez roditeljskog staranja. Svako od nas ko skine ovu aplikaciju i bude trčao, hodao ili radio bilo šta, ali samo da je manje od 40 km na sat i jednostavno može da učestvuje u jednoj trci koja će, koliko sam obavešten, trajati negde do sredine septembra.